U jednom mirnom selu, na ivici šume, živela je devojčica koju su svi zvali Crvenkapa. Ime je dobila po crvenoj kapici koju joj je baka sašila i koju je ona volela da nosi. Jednog jutra njena mama je pripremala korpu u kuhinji. U njoj su bili kolači, teglica meda i čaj od kamilice. Crvenkapa, reče mama nežno. Baka je malo bolesna. Odnesi joj ovu korpu. Ali pazi, ne skreći sa staze i ne razgovaraj sa nepoznatima. Razumela sam, mama, odgovori Crvenkapa veselo. Crvenkapa je krenula kroz šumu. Sunce je sijelo kroz krošnje, a ptice su pevale. Šuma je bila mirna i lepa. Crvenkapa je zastajala da ubere cveće, ne znajući da je neko posmatra. Između drveća pojavio se vuk. Bio je velik, siv i lukav, ali se pravio ljubazan. Dobar dan, devojčice, reče on. Kuda ideš ovako sama? idem kod bake. Bolesna je pa joj nosim kolače i čaj. A gde živi tvoja baka? Upita vuk praveći se naivan. Nesvesna opasnosti ako oda tačno mesto bakine kuće, ona reče. Živi u kućici iza 3 velika hrasta. Vuk se nasmejao u sebi. Smislio je plan. Otići će pred Crvenkape i sačekati je tamo. Kako lepo od tebe, reče vuk. Zašto ne ubereš još malo cveća? Baka bi se sigurno obradovala. Crvenkapa je pomislila da je to dobar predlog i skrenula je sa staze, a vuk je potrčao kroz šumu. Trčao je brzo dok nije stigao do male kućice iza 3 velika hrasta. Pokucao je na vrata i promuklim glasom rekao. Bako, to sam ja, Crvenkapa. Baka je rekla. Uđi, dušo moja. A vuk je ušao i u trenu progutao baku. Zatim se prerušio u nju i legao u krevet čekajući. Nedugo zatim Crvenkapa je stigla. Pokucala je i začula glas. Uđi, dušo. Ušla je i prišla krevetu, ali nešto joj je bilo čudno. Bako, zašto imaš tako velike oči? Da te bolje vidim. Bako, a zašto imaš tako velike uši? Da te bolje čujem. Bako, a zašto imaš tako velike zube? Da te lakše pojedem, zareža vuk i skoči. Ali baš tada lovac koji je prolazio šumom čuo je viku. Ušao je u kuću, otvorio vukov stomak i iz njega su izašle baka i Crvenkapa, žive i zdrave. Lovac je oterao vuka daleko u šumu, a Crvenkapa je čvrsto zagrlila svoju baku. Kada je došla kući, ispričala je mami šta se dogodilo i rekla. Obećavam da ću te uvek slušati, mama. Nakon ovog događaja, baka se oporavila i ozdravila, Crvenkapa je naučila da mora biti opreznija kada razgovara sa nepoznatima, a vuka više nikada nisu videli u ovoj šumi.